I dobar dan ljudi, znači danas došla je na red igrica Fall Guys. Ja sada kje pike, traga sam zdragaz u kući, ti pali ti lazi ti dusi, traga sam zdragaz u kući, ti pali ti lazi ti dusi, dođi gi jo. Znači jedna od najpopularnijih igrica koju trenutno youtuberi igraju, ja sam je nabavio. Pa da vidimo da li mi to znamo da skačemo sa ovim čovečurcima, ligavcima ili kako god se zove. Znači, vidite, ovo je taj karakter, kao može da se menja, ali ja trenutno nemam ni jedan drugi karakter. Juče sam krenuo da igram i, znači, loše mi ide, ali probat ćemo danas da barem jednu mini igru pređemo. Znači, idemo play i da startujemo taj meč. Vidite, ovako se učitava. Znači, igrica je, ima ne znam koliko, mala je igrica, tako da može da se sa Steama brzo skine. Meni se skinulo za 10 minuta, tako nešto. Ali dosta je skupa, tako da... ne znam, ne isplati se po meni dati 20 evra za ovakvu igricu, pošto ipak ova igrica nije nešto spektakularno, ali kad već mogu, neka probamo kako je i šta je, kad već tako svi streamuju, snimaju i tako dalje. Znači, ulazimo u meč, da vidimo koja je mapa. Mapa je ova sa ovim točkovima, ne znam kako se zove, sad ću to učitati, gdje sam baš ovdje. Znači, igra se na ove VASD i na miš. Na mišu možemo hvatati kao ljude i tako dalje. Znači, ovdje je cilj samo da skačete po ovim vrtuljcima ili na ove kako skakaonice. Sad ovdje dolaze na red ove loptice, samo da nas ne pogode. Moramo ovako sačekati, pa se ovako preštimati, vamo, vamo, trčimo dok možemo. Znači, sad ovdje opet idu na red vrtuljci ovi. Samo da ustanemo. Opa! E, stigli smo vamo. Sad malo sačekamo. Opa! E, padamo dole, nema veze. Ovdje je lakše da se prođe nego gore. Samo da prođemo. Eto nas. Idemo sad na gore. I eliminisani smo, nije ni bitno, za prvi put smo bili blizu pri cilju, znači eliminisani. Idemo, znači, da odigramo još po koju partiju. Vidite, ovdje se skuplja ovi kao leveli ili kako se zove, nije ni bitno. Idemo confirm i idemo opet play. Idemo u drugu partiju. Može se vjerovatno igrati i na joysticku, ali meni trenutno nije kod mene joystick, tako da igram na tastaturi. I dosta je lako da se igra, ali jednostavno ima takvih igrača koji će te stalno zaustavljati i tako dalje. Zanimljiva je igrica, ali je malo stresna, dosta se iznerviram i tako dalje. Ali ipak, što da nekad svi. I ja ću probati naravno igricu, kad je već imam kupljenu. Znači, sad idemo neki hit parody. Ne znam šta je ovo. Vidjet ćemo. Ovo mapica dosta lepo izgleda. Sad ćemo vidjeti. Najteže je preći preko ovih okruglih, ne znam kako se zovu. Ali mi ćemo odmah skočiti dole, pošto nema šanse da pređemo ovo. Vidite šta, kako je to. Vraćaš ga nazad.
Opa, upali smo u ovu močvaru neku. Idemo, znači, penjemo sad gore. I sad idu ovi vrtuljci na red. Opa, vidite šta rade. To su, znači, nenormalni ljudi. Guraju, rade, sve i svašta. Eto, eto, eto. Stižemo polako. Posljednji smo, ali nema veze kad vidite šta rade. Dobro, otvorila se kapija. U stvari nismo ni posljednji. Op, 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 op. A, ne, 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 ne. Brzo, brzo, brzo. E, tako. Prošli smo. Sad samo ovo da prođemo. Znači, vidite, pred cilj nas eliminisalo. Idemo, znači, u još jednu partiju. Obavezno mi pišite da li da snimam još ovu igricu kad se malo uvežbam. Da onako pikamo ili vas baš ne zanima. Idemo, znači, još jednu partiju da se isprobamo i privodit ćemo klip kraju. Pošto kažem vam, tek juče sam uzeo igricu, tako da nisam nešto igrao, igrao sam možda 2-3 partije, tako da ono. Idemo, znači, populating. Znači da se učita mapa ili šta, ne znam ni ja. I krećemo. Evo, krenulo je Dizzy Heights. Neka mapa, ovo smo išli, ja mislim. Ovi krugovi. Brzo, znači, učita je ovo sve. Tako da ono, lagano. Možete na mnogo slabijim računarima igrati. Pošto uopšte nije zahtjevna igrica. Dobro, sad su malo ovih igrača. Tako da... To jest nisu ni malo, loše sam uvidio. Skači vamo, skači vamo, vamo skači bre. E, sad vamo. Gledajte, znači, mnogo me nervira to što hoću da skočim, a ono neće da vam skoči. Eto, ovako, sada vamo, sada vamo, to, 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 to. Mnogo je zeznuto. Opa, prošli smo. Idemo sad kugle. Da, išli smo već ovu mapu, ali nema veze što se radi. Ono stavlja random mape. Ovi su se već kola ovog, ne znam kako se kaže, nije ni bitno. Kvalifikuju se. Idemo vamo. Možda ćemo i stići. Ali ne verujem, sad će se to popuniti. Da, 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 ne stižemo. Nažalost, ne stižemo, pali smo dole. Znači, vidjeli ste kako je igrica. Ok, je igrica, nije loša, ali teško je dosta da se igra, tako da... Ako vam se svidio klip, obavezno bacite like, subscribe i vidimo se u narednom klipu. Ćao!